Nalazimo se zaista u jednom sjajnom i prijatnom ambijentu. Prepodnevni i rani prepodnevni sati su pravo vreme da se negde rasladimo. Imamo tropske vrućine ovih dana i dobra prilika da se vidimo sa direktorom javnog preduzeća Vodovoda i kanalizacije, gospodinom Zoranom Nikolićem, da popričamo o tome šta je aktuelno u ovom trenutku kada su infrastrukturni radovi. Građevinska sezona je u punom jeku, Vodovod koristi svaku priliku da završi neke krupnije radove, a danas kreću takođe neki veliki radovi, o tome više, gospodine Nikoliću. Pričali smo u više navrata upravo kroz prepodnevni program i kroz informativu, da ste mnogo radili ovog leta, da se i u ovim nekakvim, da kažemo, vanrednim uslovima radi i da se pripremamo za zimsku sezonu, kada se mašine negde, da li tako, popakuju i ćute do proleća. Pa mi upravo završavamo jedan veliki projekat, a to je uvođenje ili zamena vodovodne mreže u selu Krupac. Znači, negde preko 1200 metara vodovodne mreže je tamo zamanjeno, koliko ja znam ide sada i asfaltiranje. Eto, jedan veliki posao je završen, ali ovaj dan u isto vreme označava i početak nekih drugih radova. U ulici Milovana Glišića danas počinjemo pripremne radove, odnosno sečenje asfalta, i narednih dana će naše ekipe biti tamo. Znači, posle Milovana Glišića će dužina nekde oko 240 metara, govorimo o zameni vodovodne mreže, ide Ratarska ulica i sve dok bude lepog vremena, verovatno će spisak biti sve duži i duži. Ja sam pomenuo sada dve ulice koje ćemo raditi i gde sledi asfaltiranje, znači ovo je dogovor s direkcijom za izgradnju grada, a ima još dosta poslova koje radimo mimo toga. Znači, ono što očekujemo, to je određivanje nadzora od strane železnice i proboj prolaza ispod pruge, znači alternativni vodovodni prema selima na kružnom putu, prema Poljskoj Ržani. Znači, želimo da imamo još jedno alternativno snabdevanje za sva sela na kružnom putu, tako da tu čekamo sada jednostavno kada odrede nadzor da krenemo sa radovima i tamo. Ono što je možda po obimu i gde mi nismo direktno angažovani, to je selo Jalbutina, gde očekujemo, kažem, ovih dana, zbog leta se sve to malo odužilo, određivanje lokacije za istražni bunar. Znači, selo Jalbutin ima problema sa vodosnabdevanjem, želimo da njima pomognemo, znači tamo će tokom jeseni biti radova. Tako da, evo, ja sam vam nekoliko stvari rekao sada koje su aktuelne i koje će se raditi. I naravno da ne zaboravimo da mi još uvijek smo aktivni u selu Izvor, gde se radi kanalizacija, ali ovih dana ćemo krenuti, znači, ponovo glavnu trasu, a tamo se menja i vodovodna mreža. Znači, paralelno i vodovod i kanalizacija u selu Izvor se menja. Evo, kao što vidite, više gradilišta, pokušavamo da ovo, ne znam da li mogu reći lepo vreme, jer je stvarno previše toplo, ali jednostavno sve dok može da se radi, gledat ćemo da iskoristimo svaki dan i da ove naše investicije privedemo kraju. Vi ste zadovoljni tokom građevinske sezone, nekako se možda sa dosta bojazni ušlo, jer je, tako, imali smo od marta vanredno stanje, pa je onda epidemiološka situacija bila prilično nepovoljna, pa i to je negde verovatno uticalo na organizaciju. Na prvo mesto je bezbednost ljudi, bezbednost zaposlenih. Pa upravo ste, mi smo dva meseca izgubili, sada se trudimo da taj naš godišnji plan u potpunosti ostvarimo. Znači, jednostavno morat ćemo malo više i duže da radimo. Evo, u Krupcu se recimo radilo i do 5 sati popodne, dve ekipe su tamo bile stalno. Jednostavno smo se trudili, kažem, da sada to što smo izgubili vremenski nadoknadimo. Ja se nadam da će sve biti u redu i kažem da te neke naše planove godišnje, kao što to i svake godine činimo, u potpunosti ispunimo. Koliki je plan investicija za 2020. Pa svake godine mi imamo nešto preko 50 miliona, kao i ove godine što je u planu. I kažem, ajde, ovako, ako posmatramo neko prolazno vreme, to je za sada u redu. Znači, mislim da ćemo do kraja godine uspjeti taj plan da ispunimo. Da ispunite u potpunosti. Da, upravo tako. Mislim, mi sada govorimo o brojkama, ali uvek tokom godine se pojavi nešto što nije planirano, što moramo da uradimo, i na kraju krajeva, kada prođe godina, mislim da se taj plan i uspešnost plana meri zadovoljstvom naših sugrađana, a ne samo s ovim brojkama. A koliko su, da kažemo, oni negde redovni kada je naplata u pitanju, važna je ta, da kažemo, povratna komunikacija? Da ocenimo to jednom pozitivnom ocenom, znači da kažemo da je dobro, bilo je zastoja u jednom trenutku i oko plaćanja, kada smo pomenuli svu ovu krizu oko pandemije, naravno da su ljudi bili malo i tu i oprezniji i bilo je malo slabije naplate, ali sad je to sve u redu i ja se nadam da, kao što smo imali svih ovih godina, znači neki procenat naplata od 95% da ćemo ostvariti i ove godine. Uvek napominjem da je to novac, mi kada pominjemo ove radove, to je sve novac naših sugrađana koji se na neki način vraća u kvalitetnije i sigurnije vodosnabdevanje. Znači,
onaj sav novac koji dođe, osim onih osnovnih troškova koje moramo da imamo, ide u investicije. Još jednu stvar, malo što ste spomenuli, radove u Jalbotini, za te radove je vezan Rudarsko-geološki fakultet, je li tako? Da spomenemo i Sarlah, tu ste počeli upravo sa ovim fakultetom značajne ispitivanje jednog izvorišta koje će biti alternativa u nekim godinama pred nama. Da, tako je, to je saradnja s Rudarsko-geološkim fakultetom. Kada ste pomenuli Sarlah, prošle nedelje smo ovde imali ekipu iz Batuta koja je uzimala uzorke vode, znači propisi nalažu da u svakom godišnjem dobu, znači jednu godinu dana to traje, dve nezavisne laboratorije moraju da uzmu uzorke, mi smo to uradili prošle nedelje, znači još jednom ćemo to morati da uradimo u jesenjem delu i vratu u decembar zimski. Time bi završili taj godišnji ciklus kada je provera kvaliteta vode u pitanju, iako su dosadašnji rezultati bili svi dobri, i tek onda možemo da planiramo za sledeću godinu izradu projektne dokumentacije, pa možda i radove, da bi tih 30-35 litra u sekundi priveli nameni. Znači, relativno mali troškovi će vjerojatno biti, pošto nam je blizu rezervoar Sarlah. Hvala vam na ovim informacijama, naravno vidjet ćemo se i ovih dana da ne iscrpimo sve teme, a mi ćemo propratiti upravo ove radove koje ste danas napomenuli da kreću. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najaktuelnije informacije iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Koristi se maksimalno građevinska sezona, a mi se negde i svi nadamo da će potrajati ovo lepo vreme, jer kad krene jesen i kiša, negde se svi zatvorimo u kućama. Studio.